Možete put sve? Može. Koliko para? Dogovorit ćemo se usput. Ajde ulazi. Tama ću dostavljene, možda uđem unutra. Došli smo u Budvu, ja moram da nađem posu neki. Imam samo 80 centi. Ne znam ruski uopšte, trebalo bi da radim. Ljudi, ima nešto, jer ima oglasi na rusko. A šta je ova ruska gazeta? Koliko je? Ajde, da. Koliko je? Šta ima ovo ruska gazeta? Koliko je ona? Evo sam da se. Platit će mi Rusi. Evo, ruska gazeta. E, da vidimo posao. Da. Posao nije problem, posla nema. E, da, vidi, jedino da zidam, nešto da radi na bauštelu nekom. Ruska gazeta, tražimo posao. Obudili. Kao luda nas. Gladan sam, jedem se. Da li mu u starom gradu posao u Budvi? Da. Uf. Nekad ne daju mi posao ni jedan. Da, da. Možda će mi daju ovi posao. Blue Portofino. Da. Italijani. Italijani. Prego job, prego job, prego job. Pazi kad me ne konsultuju 2%. Pa žalost robota, pa žalost robota. Pa žalost robota, pazi kad me uopšte... Bakje su ludilo. Da, super, vidiš što radi. Bravo, bravissimo. Aj bre da nađem posao bre, baš me briga šta drugi rade. Drugi imaju hleba u ruci, ja ne. Jako mi je najgledanije, mislim. Ajde. Jo, Aca Lukas, pa šta radiš, Aco?
Jesi ti naručio ime? Ja imam, u tebe postoji. Ja moram. Mene su postoji šta ću bio kod Ksenije Mijatović u Kotoru, moram zaraditi neki dinar ovde. Ove, pa moram, nemam para, pokvario mi se auto. Ne znate pozadnje. Jesam te zvonit se javio na telefon. Bio si nedostupan. Bolje. Jeste mi upare. Ne, ne, nisi imao telefon kod sebe. Bilo bi dođi juče. Da, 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 nisi imao telefon kod sebe. Bilo bi da si juče došao. Da. Dobro. E, hvala ti više Bože da te nađem, da se nađemo, da možemo da uradimo emisiju, ili tako? E, sad si stigao iz Beograda. Jesam. Pevaš ovde u Budvi. Jeste. E sad, moram da te pitam, da li ti znaš da imaš najbolju ploču u karijeri? Jel ti se tako čini ili smatraš da ne? Pa ja mislim da si u pravu. Jeste, najbolja u opštoj karijeri. Ne znam da li znam, ali sam siguran. Znaš? A čemu si to zahvalan osim samom sebi? Kome si još zahvalan? Pa ja nikom za nisam nikome zahvalan, niti traži, niti žele da mene neko bude zahvalan. Ali ono, vidi, u svakom poslu ima nekih segmenta, neke stvari da ne možeš ti sve sam. Jel? Da. Pa tu onda, znači sad, tako su naši pevači pravili greške, napravim prve ploče, boli glava, onda oni onda umisle da mogu da budu kompozitori, tekstopisci i dizajneri i tako. I onda naprave grešku. Jel? Tako da, moja ekipa koja radi, ima svako neki svoj deo posla koji se na kraju se pretoči u Acu Lukasa, tako? Da, i naravno. To je to, naravno. Da su za to zaslužni i Marina i Futa i Nikola Grbić i tako dalje. Ali svuda, veruj mi kad ti kažem da svuda, sve radio stanice, bukvalno svi kafići, ali bukvalno si napravio ludilo sa ovim CD-om novim što si radio. Ali slušaj, znaš šta je jedna informacija zanimljiva? Da sam gledao na internetu, da li ti znaš da ne znam da će ti prijati ili neće, ali tvoj CD i Seki Aleksić je na prvom mestu po skidanju sa interneta. Jel to misliš da je manje ćeš para uzeti i staviti u džep u stvari zbog toga što toga ima? Pa vidim. Toga ima svuda u svetu, osim što je kod nas to još uvijek neregulisano, u svetu je regulisano. Pa tako da, šta je tu je? Meni je... Nemaš ništa protiv što ljudi skidaju u stvari, jel? U ovoj konstelaciji sam čak i zadovoljan i srećan, zato što se vidi da mi dobro prolazi ploče. Ništa bolje ne je prošao i da nije tako. Pa dobro, ali ti više zaista puno radiš, tako da mislim da nema ni to veze, nikad nisi ni živio od prodaje CD-a, jel da? Ne, niko od nas ne živi od prodaje CD-a i dalje, nažalost. Tačno. Mi to, zna se kako se to sve radi, kako se to izvodi. Neko plati, neko mi izdaju za džabe, neko dobije neku lovu. Neko i plati, da. E, Aco, ali generacije ove koje dolaze, nekako, kažu Aca Lukas, ti si prvo u stvari početak napravio na splavu Lukas. Da, u stvari... I odatle to ime, jel' tako? Pa da, zato što je to u nekim mojim početcima bilo kao to mesto najaktuelnije. Najaktuelnije, gde su mladi izlazili, da. I u gradu da se izlazili tamo i... Pa dobro, i sada ti si povukao nogu, u stvari sada je sav noćni život u Beogradu po splavovima, jel' da? Da, u principu da. U principu da. I to je tako krenulo, jel'? Mi tako su meni ljudi nazvali, premda sam ja pre toga svirio rock and roll i svirao sam i sa Viktorijom, to svi znaju. Sa Viktorijom, to se treba te pitam, sa Viktorijom si, kome si godine svirao? Koncerte si radio? Pa radio sam sve sa njom, sve, od početka do kraja, maltene, one originalne prve postave, koja je jedna u stvari, postave nešto bio i napravio neki pokušaj, ali to je već bio kraj. I onda se sam ostalio? Mi smo radili prvu ploču, onu gde je Daj ne pitaj, gde je Barakuda, pa smo sledeću radili ploču gde je Rat i mir, život i tužna Arije, itd. I to je bilo vreme stare Jugoslavije još uvek i onaj duet sa Dino Dvornikom. I radili smo po celoj zemlji i pravili smo velike koncerte, velike turneje i to je zaista bilo ovako jedno lepo vreme. A reci mi, je li ti to više nekako odgovara onako u grupi kad radiš ili iz solo sada? Pa znaš šta, ja sad radim solo, ali opet radim u grupi. Ja se, kao što vidiš, ne odvajam od Folk House Benda i mi sve što radimo, radimo zajedno. I mi opet, ja opet gledam da nekako to sve pretočim u neki rock and roll, na neki način. Eto je ta naša svirka koja ljudi koji dolaze na naše koncerte vide kako to zvuči. Sve to ima dobre veze sa rock and rollom. Jedno baš mi Gane Pečiko za jednom priliku rekao, kaže, kad smo radili koncert na sajmu, drugi koncert koji on radi, kaže, slušaj, kaže, na koji majstor, kaže, ja sam ovo video, kaže, radio sve naše rock bendove, kaže, sve velike koncerte, kaže, ovakav rock koncert još nisam video. Što je meni jako imponovalo i što je, u stvari, jeste tako. E sad, kakvu muziku mi sviramo? Ja sviram muziku koja se meni sviđa. I koju ja sam od uvek, i kao klinac, slušao sve.
Nešto sam volio više, nešto manje, nešto nisam volio uopšte, ali u principu nisam bio jednostran zato što sam ja muzičar. Da, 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 pa naravno. Jedno je biti ljubitelj muzike, ne baviti se muzikom, onda možeš da budeš samo ono eksplicitno određen za nešto, ali ako si muzičar kao što sam ja, i ako je to tvoje životno opredelenje, onda moraš da znaš sve. Da budeš kompletan, u stvari kompletna ličnost. A zasviraš sad recimo klavijature, recimo ne znam, ne dođe ti Folkhaus band pa kreneš, mislim... Pa ono... Folkhaus band mi dođe uvijek, ja zasviram... Pa to, mislim, dođe ti, a šta da ti ne dođe? Bi, pa ne, pa naravno bi nešto napravio, ali u principu sviram na klavijature na koncertu isto. Ima delova neke... Delova gde sviraš? Da, sviram, da. E, a kad smo kod dece, reci mi, ti imaš sina Lazara, Andreja i Miljanu. Andreja i Miljanu, da. E, Miljana svira klavir, sluša Ramštajna, je puštao Indirine stvari, tražila mi je karte, tražila mi je karte da ide, za koji mi je koncert, da li za Indiru ili za Viki? Miljana? Da. Ali ne sluša to, mislim, u principu ona isto voli tako. Mada, vidim neke, pošto ona već ima 17 godina, pa vidim već tu je neku kurtoaziju kad sam ja u pitanju. Aha. Voli drugo nešto, voli, recimo Green Day voli da sluša, voli Ramštajn. Dobro. Ramštajn je voleva. E, ti usmeravaš klinci? Ne, ma nikak, ne. S obzirom da Lazar, recimo, Lazar igra futbol. Lazar igra futbol, pa... A kaži mi za koji klub, hoćeš mi pomoći da ga prodaš? On igra za Čukarički. Mislim, dobro, mali još uvijek. On igra za Čukarički i igra jako dobro, pa vidjet ćemo. Ja ga nisam ni odveo na trening. Znači, nisam mu ja rekao, sinoć, da trenaš futbol, sam je to poželao i... Njegova ljubav, u stvari. Tako je. I sve što rade, oni to imaju neko, sami se opredele i tako. Nisam čak Miljani ni ja rekao da ide u muzičku da svira klavir. Ona sad više i završila tu nižu muzičku, sad ide na solo pevanje. Aha. Pa sve što će biti, ne znam. E, a ove, reci mi, svi klinci u stvari imitiraju, ali najviše tebe imitiraju. Ko je klinac najviše? Lazar me imitira. Lazar inače lično mene, baš, kažu, je fotokopiran ja, a i imitira me, sjajno me imitira i te pokrete pravi to. To je onaj show program kad ono da pravi. Da. Znači, ba, interesuje ga to, jel? Pa da. Serviska merla neko šta, pivo zna. E, a sad si uradio duet sa Danijelom Vranić, jako dobar. Je smatraš da si ti sa tvojim tim duetom, ti si vođa u stvari tog CD-a i tih grand hitova za pesmu, grand hitovi leta kompilacija. Da. Je smatraš da će tu mnogo više ti povući nogu, tvoja pesma za prodaju? Pa ne znam. Ja sam to uradio zato što je pesma dobra. Zato što mislim da smo ja i Danijela dobar tandem pevački. I to sam zato uradio. Da li će to da povuče ili neće me ako povuče, bit će mi drago, naravno. Mislim da je pesma odlična, zato ja ne bih pevao sigurno da nije dobra pesma. Da, da. A šta je sa duetom sa Anom Nikolićem Šizofrenije, jel? Da. Jel' tako? Pa i to smo radili, to će izaći malo kasnije, pošto tu sam gost na Aninoj ploči. Ovo je duet koji smo radili namenski za... A otkuda su dva dueta, mislim, za kratko vreme? Pa nešto neobično. Neobično, da. Ne znam šta je neobično. Sve je okej, dobra pesma isto. Zamolili su me isto, zvali su me, hteli su izričito da ja pevam taj duet, vratim nešto govorim. Ana te svuda hvali, kaže da si veliki profesionalac, mislim što ja mogu isto da kažem za tebe, da si veliki čovek, velika zvezda, da zaista je oduševljena u stvari. Gde god gostuje, ona te hvali. Pa jeste, mislim i dobro, mi smo i dobro, ona je dobra devojka isto i dobro. Dobra pevačica, lepo izgleda, možda bude mnogo bolja nego što jeste i vjerojatno sad će i ovo biti možda neki pomak, svaki slučaj. Pesma je jako dobra. Ma čekaj, šta kažeš, to prouzrokovalo u stvari pesma Lešće i slikanje u mrtvačkom sanduku, molim te. Znaš da su pričali da si ne daj Bože, da kucam u drvo umro, a ko je tu priču sirao uopšte, Aco? Baš zbog toga sam se slikao u mrtvačkom sanduku, ko je nas... Iz tog razloga. Za tog koji je ovaj... Tu priču lansiraju. Ja ne znam ko je lansirao, ali lansiraju se... A šta misliš ko lansira to? Jel' tu misliš da kolege lansiraju? Ma degenerici, to su budale. Pa ako su kolege, onda su isto budale. Kogod da je, nije normalno. A ja sam rekao jednom prilikom... Ja sam rekao jednom prilikom, ja sam se slikao, pokazao sam kako sam rekao. Mogu tko tebe misli da pokaže kako sam se slikao. Ona je glavni slika u Kovčegu i ovako je izgledala. Ležao sam u Kovčegu i pokazao sam im to što će dobiti od mene. Znači, ja i tom ko je to lansirao i ko lansira te priče, ja sam rekao šta mu želim i sad mu isto to mogu da ponovim. Pošto je tako pametan, ja mu želim to što je on meni želeo, ja to želim njemu, u stvari ne njemu, nego prvo želim njegove familije, porodice i svima, ostajem pa tek na kraju njemu. E, a sad ste smirili duho... Znači da sve to ode, da mu odu svi pa da onda na kraju ono.
A ja ću posle svega toga. Serbijska merla neko šta. Meri se strašno dopale neke stvari, jer se smirile, smirili duhovi sa Grand Festivala, molim te. Očigledno da sam ih ja smirio. Ali, sa jednim intervjuom. Pa nije to intervju, to je otvoreno pismo. Otvoreno pismo, da. A se srećeš sa, sa nekim sa tog festivala, s obzirom da... Sa nekim se srećeš sa svima, uglavnom. Da. Nekima se srećam, nekima se ne srećam. Igrom slučaja. Da. Strasti su se smirile nekome, ma pa, znaš šta, to su gluposti, mislim, ja zaista nisam nikak karijeru gradio na tim stvarima, međutim, ispade, ali gledaj, ali poeta priča o tome što ja zaista ne u poslu, nego u životu ne dam na sebe. Ali si uvek bio i otvoren i bio si, ja mi slobodno na telefon. Ne, poruka, ja ću pročitati. Uvek si bio ovako bez dlake na jezik, uvek si imao svoj stav, uvek si bio drugačiji. Jednostavno, smatra se ono što kažeš da si uvek u pravu, što jeste tačno, na kraju se pokazalo da si u pravu. Pa znaš šta, vidite, kažeš to. Znaš, ne daš na sebe, nego jednostavno ne daš neko da vređa osobu koja postigne rezultat i postigne... Vidi, u životu se trudim da budem ispravan samo zbog jedne stvari. Da ne bi morao se savijam. Vidi, sad ću ti objasniti. Kad god sam ispravan i kad god sam u redu prema nekom drugom, ako taj neko izvrši na mene neki nepravedan atak bilo kakve vrste, ja ću mu odgovoriti 10 puta jače i gore. Da, da, da. A kad nisam u pravu, mora se savijem. To je savest. Ne mogu, vidi, čak i da hoću da se borim, ne mogu da se borim kad znam da nisam u pravu. I zato se trudim da stalno budem u pravu. I zato sam ovo što sam uradio sa potpuno čistom savesti, znači tu dotičnu gospođu sam i gospodicu ili ne znam. Još uvijek je gospođa. Ne znam šta je sad više. Biće gospođa. Da li gospođa? Navaljda, ne znam. Gospođa ili gospođica. Ne znam. Gđica. I uradio sam to zato što... Pa nemoj, molim te, tako sad je dobila nagradu Delija si je Miss Bele tehnike. Da, dobro. Ne, vidi, kažem ti jedno stvar. Znači, jako se ružno ponela prema meni i onda su mi rekli kao, jao, pa šta će sad, šta će opet da odgovori? Ja sam rekao, pročitaj tekst da im kako će da ti odgovori. Da li bi ti mogo da odgovoriš na te? Nema šta da odgovori. Da. Vidi, i uvek sam se trudio da se ponašam tako da možda može neko da me voli ili da me mrzi, a teško da sam se ponašao tako da bi iko mogu da mi se smeje. Da. Poenta priča je u tome, znaš tako. Ne znam, njihov je problem u tome što ih deo voli, ali ostali drugi deo populacije im se smeje. Jesi to kompleks, Jaco? Kad neko tebe napada, a bez osnova... Pa znaš šta, u principu šta, ja kažem da je jako tanka linija između lošeg, vidi, ja sam ovako nekako procenjam da je jako tanka linija između lošeg čoveka i dobrog čoveka. Znaš, a postoji jedna jako dobra klasifikacija ljudi na iskompleksirane i neiskompleksirane. I to je mnogo bliža i tačnije klasifikacija ljudi, tako da ti iskompleksirani ljudi su najopasniji i najgori su i njih se treba kloniti. Da. Ne voliš negativne ljude? Ne možeš da se družiš. Vidi, ne volim nikog. Ne voliš nikog? Pa kako, volim svoju devojku i volim svoju decu. E, bez ljubavi ti ne možeš da uradiš materijal, tako da spremiš CD. A ne znam. Ljubav u pitanju ili viski? U meni uvek ima ljubavi. Sa pitanja samo da li tom momentu se neko našao ko je tu ljubav od mene primio. Ja sam čovjek od ljubavi i u meni ljubavi uvek ima. Samo da li sam u tom momentu našao neka osoba prava, pored mene, koja je to od mene dobila. A jel ima prave ljubavi, Jaco? Pa ima, kako ne. I prave osobe. Ima ih. Pa vidi... A što si ti takav kad ima prave ljubavi, ti se zatvoriš? Ti uopšte ne izlaziš nigde, kad je prava ljubav u pitanju. Ali zaista kako... Pa gde da izlazim? Nemaš cigaretu, ćeš da ti daš cigaretu? Imamo, kako ne. A, pa su pali slobodno. Kako, pa gde da izlazim kad imam ljubav? Šta ću da izlazim? Da, to si pravo. Šta slušaš ti u kolima? Whitesnake. Trenutno Whitesnake, evo već mesecima, ono, njih slušao već godinama i... A sad sam ih stavio, pa i sad, znaš, prođe neki period tako, pa da stavim... Ono, imam tu onaj šaržer, ali sad sam, trenutno mi je, ono, Whitesnake, već njih godinama slušam u kolima, baš, ali baš njih. I onda malo promeni nešto, ali su mi oni, ono... To je najbolji band na svetu. Da, to jeste tačno. Jel ideš na Madonna koncert? Iću. Ozbiljno? Oću. Sigurno ću ići. Da. Pa Madonna je najbolja pevačica na svijetu. Mislim, najbolja pevačica. Ona je najveća zvezda. Najveća. Možda ima bolji pevačica svakako, ali ja ne znam daleko najveća zvezda. Znaš što su rekli za tebe? Da ti nikad ne jedeš. Da ja nikad ne jedem? Ne. Znaš što si mršav i nikad ne jedeš. Ja mršav? Da. Gdje sam ja mršav? 76 kila.
A šta voliš da jedeš? Verovatno treba da izgleda ko vepar, pa da onda... Pa verovatno, da. Pa verovatno su ljudi to... Koju kuhinju voli? Neka zla priča od zlih ljudi. Zlih ljudi. Da, koju kuhinju voli? E, koju kuhinju voli? Možeš italijansku, kinesku? Pa volim, ja, da. E, da ti ispričam jednu anegdotu, ovdje je bila jedna pjevačica u lokalu, baš ovdje na moru, kada ne imaš prijatelja, pa je ona priča kako strašno voli te morske plodove, jel? Dobro. I te stvari, što ja apsolutno ne volim, mislim. Znači, iz mora ništa. Osim morski sirak. A i sad ću ti reći apropo cijela priča. I onda su izveli ovdje u jedan restoran, ovdje riblje i tako. Aha. I ona je naručila. Sad ja ne znam, vidi, pošto sam odmah sam se ogradio, rekao da nemam pojma s morskim specijalima, niti želim da ih jedem. Dobro. Ona je crna, ono što se otvara, kako zove to? Mušule. Tako je. To je ono što se ovako, pa oni to nešto, fuj, probao sam jednom i nikad više. I onda je ona, pošto se hvala kako ona to, i to je njena kuhinja, jel, da, jel, da. To najviše voli, ona su je izvrele, naručila su je to, da, i ona je uzela ovako. Cijelo ono crno, onako, počela ga vidjeti, ja vidjela da nešto nije u redu, znaš, ono je krcka. Oni su rekli, pa to se kaže, ovaj, ne kaže, ja jedem ovako. Vidi, da ti kaže, e, znači, apropo cijele te priče, vidi, vidi, ovaj, moje omiljeno jelo je pasulj. E, pasulj i sarma se ti valjda izjavio. Pasulj i spanać. I spanać, u stvari, da. Da, da. A volim i, s obzirom da mi je bivša supruga Italijanka polu, aha, pa sam ja onda tako, živjeli smo blizu tašte koja mi je totalna Italijanka, znači kompletna Italijanka, jel? Pa smo živjeli u Nemačkoj. E, dugo se živeo, kako se živeo? I tašta je bila tamo i onda sam, evo, što se tiče kuhinje, ovaj tašta stvarno fenomenalno kuha te italijanske specialitete. Tako da sam se malo i na to navukao i to mi se to sviđa, uh-huh, ali u principu ono, volim da jedem sve, ali nisam neki sad ono ekstra ljubitelj po predstavljeno neke kuhinje. Da, da. A co, dugo sam živio, 6 godina. U 6 godina sam živio. A šta ti se sviđa, recimo, pošto putuješ dosta? Da. Jel si imao vremena negde da odeš, da svratiš, da malo upoznaš grad neki sa tih putovanja i koncerta? Sada ću ti kažem na stvari, ja nisam od ovih pevača koji celokupno obiđenog sveta, znači vidiš samo, svoje... Ne vidiš samo aerodrom i ono ne, u diskoteku. Oni vide hotel Ibis, da, i, da. Ali uglavnom jesu, hotel Ibis. Znam, ima dosta stano pivača koji to se kažem, ja sam puno putovao, ali puno sam putovao i za svoj groš. A puno sam putao i ostavio tamo gdje mi se dopalo. Mm-hmm. Pa sam tako desio da sam živio godinu dana u Americi. Pa sam tako desio da sam 100 puta bio u Parizu. I sa bog pevanja i bez pevanja i često odem tamo, pa se tako desio da odem u Berlin, jako često mislim Berlin, pa se tako desio da sam živo 6 mjeseci u Pragu, pa se desio sam u Australiju još 6-7 puta. Uh-huh. I imam mnogo lepih destinacija na svetu i mnogo lepih gradova, naravno. Ali ne bih menio Beograd? Ili bi? Pa što ja ti kažem? Možda ostaviš. Znaš, u principu, mislim da bi najradije živo u Americi. Mislim, ja Beograd volim, naravno, jer sam rođen u Beogradu i sve to stoji, ali mislim, onako kad gledam neki svoj mentalitet i neki način života, ja sam tamo bio godinu dana i mislim da ću čak i otići da živim za Ameriku, kada bude ovo sve uludilo još par godina prošlo, mislim da je to tamo pravo mjesto, znam, ja ne kažu Amerika, ma šta Amerika, znači, obično svi pričaju oni koji ne znaju, Amerika je prava zemlja. Da. To, kakva je politika i to su druge stvari. Za život, za ljude koji žive tamo, to je prava zemlja za živjeti. Za snalažljive ljude, naravno. Dobra je Nemačka i dobra je uopšte Zapadna Evropa, dobro, pogotovo Nemačka, dobra jer jako, vidi, ljudi su jako rasterećeni nego ljudi kod nas, to se jako dobro vidi. Stegnuti, to se jako dobro vidi i na životnom veku koji je kod nas i koji je tamo. Jer, pazi, nije samo stvar te ekologije i zagađenosti vazduha svega, pazi, zato skraćuje život. Nego, stres je najgora stvar koja to je najgora bolest. I od stresa bolesti. Mi smo pod stresom i živimo takav život. E, to je to. Zato tamo vidiš Metozaleme od 85-90 godina kako živi, kako voze Ferrarije po autoputu, imaju pravo ljudi da žive. Znači, ne možemo da mi kažemo to ne valja. Doćemo i mi u te godine i kad napuniš, ne znam kad se stane, pa sve bi volio još jednu godinu više da živi. E, ali često ideš ti putuješ, radiš, mislim ti si među prvim pjevačima otišao radio i Zagreb, gde... Tako, privatne neke zabave koje su u svakom slučaju. Pa jeste, radio sam i privatne zabave, radio sam i ove 12 koncerte, jeste i pa što da ne radim? Pa ne, kažem samo. Ja sam čovjek bio, ne znam čega, ja sam čovjek koji može da ode u bilo koji kraj sveta sa obrazom. U kom smislu? Ja sam Srbin. Bio je taj rat. Nisam učestvovao u ratu, ali isto tako sam bio za svoj narod. Da. Isto tako smatram da oni tamo su trebali da budu za svoj narod. Da. I isto tako nisam otišao tamo i rekao sam, kao što je bilo mnogo slučajeva i kao što ih i sada ima, nažalost,
I da sam otišao tamo i rekao sam, jeste vi ste u pravu, znate vi ste u pravu, a mi smo agresori, a vi ste super, kao i sad, ajde, kao, organizujte mi koncert, ne. Čista obraza, gdje god, ali isto tako nisam se slikao sa puškama, nisam se slikao u gerilskim ovim uniformama i onda mogu dodem tamo. Pa dobro, jeste, pa to, nemam ništa protiv, vidi, nemam ništa protiv ko se neko slikao, ali onda moraš da znaš, ako si to radio. Ako si Thompson. Ako si se javno, mislim, izvini, Thompson, pa jeste. Ja bi mu zabranio da dođe ovdje. Pa jeste. Pa ali isto tako ima naših kojima bi rekao, izvini, šta tražiš ti tamo, pa šta da. Si pri... Vidi, znači, svako ima svoje domen zanimanja. Nemoj da se petaš nešto ti nije posao. Da. I molim lepo. Ako ćemo da... E, i onda naravno posle čude, kao, kako ja ne mogu to tamo? Pa ne možeš. A kako ti možeš? Pa, što ne mogu? E, ali si meni Škorički pričao o našoj prijateljici ovoj fazon za ciganku. Koji? Sačekaj. E, za mobilni telefon, molim te. A to? Da, za mobilni telefon. Možda mi ispričaš, molim te, za mobilni telefon. A kaže, dođe ciganin kod ciganki i kaže, ciganku, hoćeš da mi daš, da te malo topalim. Beži, kaže. Pa molim te, kaže, samo malo. Ma beži, bre, ma molim te, kaže, ma beži, kaže. Pa ajde, kaže, molim te, daću ti mobilni, kaže. Pa kaže, mobilni, pa ajde, kaže. Pa ajde, kaže, mobilni može. I uzmi, znaš, ono, dobre, iskida. I kad su završili, on ustaje, znaš, tako ono, e, alo, alo, a mobil, kaže, do, piši 06328. To su se manjili, Mira i ja. Ništa, co, ajde te sprejem ja za koncert, pa ti da ideš na koncert, hvala ti mnogo. To je to. To je to. Bravo ste. Hvala puno. Servis Karamela ne košta, bilo zna. Hotel Blue Star? Blue Star! Aco Lukaš, čekamo i idemo na koncert. A ja za Beograd. Čeka me Tika Arsić u Belanovcima. Pekar, lekar, apotekar, kolar, stolar, mogao sam biti ja. Servis Karamela!